razumem, koliko puta moram da ponovim jednu istu stvar. Dovoljno je da mi kažeš samo jedno. Hoću istinu. Hoćeš istinu? Da. Evo, bio sam sa Aleksom, ako ne veruješ meni, ti pitanje. Ma ne verujem ni tebi ni njemu, ali tim vašim trulim pričam. Ma kakvim trulim pričam? Pa Luka, vas dvojica misle da smo nas dve glupe. A? A? Mislite da smo glupe? Ko mi... Ovde da mi sečeš ako smo ikad pomislili da kamo izgovorili tako nešto. Pa to sami da rešite pošto pogrešno se osjećate. Vidi, ako s mesta ne prestanete da izlažete vaše život opasnosti i da glumite neke frajere koji mogu da pobjede mafiju... Da, mi ne izlažemo ništa opasnosti. Po dva ne ganjamo nikakvu mafiju. I najnormalnije... Šta? Šta? A ne, nemam pojma, sad si me zbunila. Kako? Pa, ti umeš gledaš tako. Kako? Ovako ne. E, vidiš, laš. Laž. Ne znaš da odgovoriš na moje pitanje zato što nisi smislio laž koju treba da izgovoriš. Što pričaš? To je... Šta? A što, apsurdno. E pa vidiš, meni mili je strašno. E, a mi... Ne znaš šta ti kažeš? Što meni uradiš? Istinu kaže.